Aj, nekad sam bio sretan kad sam išao na ruljište. Sreća je kada, na primjer, neko nađe 10 maraka. Kako se zove, neko je radi nečeg sretan. Sreća je kad nekom, kad onaj slučajno može auto vidjeti onaj djeteta ta, i da ima sreće i djeteta ga nije zgazio u auto. Ići u školu. Kad si sretan zbog nečega. Sreća je ono kad nešto dobiješ za poklon. Sreća je kad si sretan. Sreća je kad dobiješ 10 maraka. Sreća je kad si sretan. Sreća je kada si sretan. Sreća je kada, na primjer, kad dobiješ u školu 5. Pa kad se družim s drugarima. Sreća je kad dobiješ 5 u školi. Sreća je kad si sretan. Sreća je kada neko dobije u školi 5. Sreća je kad si sretan. Sreća je ako se nešto raduje. Kad je neko sretan. Sreća je kad je neko sretan. Sreća je kada zato radi školu. Sreća je kad si sretan i kad si na nešto ponosan i voliš to. Kad si igram sa loptom. Sreća je kad bude neka sreta. Sreća je kada nekog voliš i kada on tebe voli. Kad si sretan. Sreća je kad ti nešto dođe je sretno. Sreća je kad se iznenadiš, kad te neko iznenadi i da ti sreću. Pa svaki dan se sretan. Ja sam samo sretan kad se igram sa malom i da se ona sa mnom igra, igramo se čirbeka iz mura. Kad mi bude rođen. Sreća je kad neko pokloni nešto, a ti si sretan. Sreća je kad je neko sretan. Sreća je kad onaj, kad ti neko pokloni poklon. Ja sam sretan kad neđe idem u goste. Srećan sam kad mi neko pokloni nešto. Sreća je kad je nešto sretno. Kada si ti sretna? Svaki dan. To je kad neko voli majku ili babu.